Dobrodošli u serijal Najgore komšije. Pre nego što pogledate novu epizodu, opalite like, share i subscribe. Zapratite me na Instagramu kako biste ispratili svaku novu epizodu kada izađe. I očekuju vas epizode svakog utorka, četvrtka i subote u 14 časova. Uživajte i pazite na jaja. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ekipo, vreme je da se nastavi ova priča. Konačno imamo dovoljno para, tako da ljudi možemo neke stvari da izgradimo. I ono što hoću da uradim prvo, a to je da izgradim ljudi jednu garažu, onda hoću da odem kod Majera da odvezem palete i da sređujem te neke stvari. Ali nešto što hoću da uradim za vas, to je da pozdravim nekoliko membera. Kao što sam rekao da ću da pozdravljam, nastavit ću i tako. Svi memberi ljudi pre izlaska mogu da gledaju epizode serijala Najgore komšije ili bilo koje druge epizode, tako da eto, to je jako dobro za sve vas koji želite i koji ono, bukvalno ne možete da čekate narednu epizodu. Ako želite, jednostavno možete da gledate unapred, tako da svakako epizoda izlazi nekad, ali ono, možete recimo u nedjelju da gledate epizodu koja izlazi u utorak, tako da to je jako dobra fora. Bude to ljudi jako dobro fora, tako da ako želite postanite member i hvala vam, na taj način pomažete kanalu. I ono što hoću još da kažem, a to je ljudi da imate popust na servere za Farming 22, a to je referral link koji je u opisu ovog videa, tako da odite na opis ljudi, čekirajte G-Portal site i kupite sebi server za bilo koju igru, ali za Farming sam proverio, tako da kidaju. Već par mjeseci koristim, tako da brzi su, jeftini i imate gomilu ono stvari koje možete da prepravljate na vašem serveru, tako da definitivno odlični su, tako da mislim da i tih 10% možete da iskoristite popusta preko mog linka i da uživate ljudi u Farmingu 22. Sada ću da spomenem par membera. I onda nastavljamo ljudi u epizodu. Tomislav Stojić, Mihajl Srnojević, pozdrav, Fićo 246, Ante Sinko, Luka, Lukanator 07, Hrvoje Dumić, Marin, Elvan, Tin. To su samo ljudi par membera, tako da u narednim epizodama pozdravljam nove membere i sve one ostale koje nisam do sada pozdravio. Tako da, eto, to je to od mene. Danas ljudi krećemo u akciju. E sad, jedna stvar koju hoću da uradim ljudi, to je garažica. Tako da ćemo ovdje malo da ovo sve premestimo. Da. Polutan ljudi, ne znam koliko dobro znate, ali ovog polutana nismo nešto naročito puno platili, ali završava jako dobre poslove ljudi, tako da smislit ćemo nešto za ovog polutana. Prikolica ide ovdje, znači sa njim možemo, ja mislim ljudi, još dugo da radimo, ali opet nikad se ne zna. E sad ovako, ovdje ćemo da uparkiramo prikolicu. Dosta dugo ljudi nismo ništa prskali, to je ono, baš čudno. Ovdje također ljudi hoću malo nešto da izmenim, tako da hoću da napravim ovdje jednu garažu. Napravit ću ljudi garažu koja je dosta velika. E sad, tu će naravno da stane i dosta stvari, ono, kad imaš veliku garažu može i dosta stvari da stane. Tako da ćemo da napravimo nešto jako brzo. I na osnovu toga planiram još jedan objekat gdje ćemo da držimo bizona, pošto realno parking za bizona nemam, zato što ovdje ne može da se parkira, zato što je visok i jednostavno ne može bilo gdje ljudi. Tako da, da, ono, u suštini moramo da smišljamo nešto drugačije na tu foru da može da se parkira i sam bizon. Palete, ljudi, rekli ste mi da imam nešto iza kontejnera. Ja se ne sjećam šta sam sakrio tu, ljudi. A, la, da, bret, manjur sam tu sakrio, ljudi. Da, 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 imamo, znači, govanca ako nam zatrebaju, ljudi. Ovo ćemo sada ovdje da premestimo i u suštini da vidimo koja garaža ljudi ovdje najviše odgovara. A prva stvar koju radimo, znači, odlazimo da odvezemo palete. Trebalo bi da je vetrenjača za sada, šta ja znam, možda je napravila, možda i nije, ali mislim da je
za sada napravila bar koliko nama treba da ono vratimo sav dug Majoru, tako da u suštini onda ćemo ljudi sva dugovanja da vratimo Majoru i hoću sa time da završim. Tako da video sam i komentare koji kažu da vratim ono sve bukvalno što dugujem, tako da ćemo i to ljudi da sredimo. Sada ćemo da vidimo koju garažu bi mi mogli ovaj da odaberemo. Ja već donekle znam šta bi ovaj ovdje možda i najbolje išlo. Jeste da je malo veći objekat, ali to mi je ljudi potrebno, tako da verujte mi, mislim da je ovo odlično. Znači, jeste malo možda deluje da je preveliko, ali ljudi, ovo odlično može da čučne ovdje. Jeste malo veće, ali meni tu ljudi treba jako puno prostora. Tako da ćemo da napravimo ovo i sad tu već onda imamo jako puno mjesta za parking. Evo kako to sada ljudi izgleda. Znači, ovaj deo bukvalno nam ostaje isti, znači tu nam ostaje isto, ali ovdje smo dobili nevjerovatan prostor, tako da će ovo da nam bude baš dobro. E sad, neko će vjerovatno da kaže, pa znaš, pa to ti je baš veliko, to je ovo, to je ono, da, jeste, ali ako središ sve kako treba, bato, to može da bude jako koristan prostor. Da vam pokažem, pogledajte vi ovo, koliko je ovo samo duboka garaža. Znači koliko tu nama stvari može da stane, plus ovdje ljudi gore staje jedno 500 bala, znači okruglih ili kakvih god, ono nemam pojma ni ja, ali bukvalno ovo, znati koliko će dobro da dođe, znači bukvalno ima da puca, e. Čak kada ovo budem porušio i sve budem opet sagradio nešto bolje, ima da grmi ljudi. Tako da eto, ušli smo u pare i ovo smo napravili kako bismo ljudi sve lepo, da kažem, složili, kako bismo imali prostora. Naravno sad ću ja ovo, da kažem, ajde ono, predstoji sređivanje, znači bukvalno ovdje prolazi moraju da se naprave da to bude sve kako treba ljudi, razumeš? Da to ne bude sad nešto ono baš bez veze, nego baš ono malo da se tu ublaži ovaj prolaz, realno treba vratiti, razumeš? Ali dobro, meni je ovo forica, razumeš? Tu ima na neke stvari da se malo obrati pažnja. Realno, hoću da vidim vaša mišljenja. Sad vi, ono, jeste da razumem ja i vas koji kažete sad, znaš, tu trebaš ovo, trebaš ono. Pa jeste, trebam, brate, ali ovo ja mislim da je dobro uložen novac pre svega. Tako da napravit ću ja ovo da bude sve kako treba, ali tu treba malo vremena da vidim ja kako je najbolje sad, kako sve to dolazi, razumeš? Sad kako budem dolazio tu da sipam vodu i sve to, ja ću da znam kako mi je najbolje da izeditujem ovaj teren. Mislim da je dovoljno za danas. I sad kad izvadiš bale ovdje, onda već možeš da ih koristiš i sve ono da bude bukvalno petica, tako da meni je ovo odlično ljudi. Jeste da je visoko, ali treba mi za bale, tako da mislim da je odlično. I naravno ljudi, napišite mi vaše mišljenje. Sada ono što hoću da uradim, a to je da odem ljudi sa Mercedesom i da odvučem ove, kako se zovu, palete. Naravno, treba mi pomoć, tako da zvaću Živića da mi pomogne ljudi i da na taj način završimo to što pre. Posle možemo možda i pšenicu malo da radimo, tako da to je to. Ljudi, ja imam ipak jednu malo bolju ideju, tako da mislim da je lakše da se to uradi sa autolad prikolicom. Tako da ćemo na polutana ljudi da zakačimo, gdje mi je polutan ljudi, evo ga ovdje. Znači na njega ćemo da zakačimo autolad i na taj način, dobro ovo je otkačeno, znači na taj način ćemo da prebacimo palete. Znači ne znam koliko staje, ali kontam da bi trebalo da stane dosta paleta, tako da možemo većinski deo da prebacimo već možda i u jednoj turi. Tako da idemo kod Majora da vratimo naš dug od 50 paleta i to da ono završimo bukvalno. Video sam isto da ste dosta pisali i oko onog duga što mi je dao pare za šumu, tako da i to ćemo da vratimo 20.000 i koliko već, ne znam nija, dve palete onog uglja, čumura, šta je to već, ne znam ja. Čumurana je, tako da je vjerojatno čumur ili ti ugalj, isto je slično, nemam pojma ni ja. Da, imamo ovdje 3-4, vidimo sa druge strane, ja sam pomerio namjerno sa trigera kako bi se tu još napravilo. I evo, vidi, natovario sam ovaj mango za Majora, e. A evo šta sam ja uradio ljudi.
Za malo da ponesem majoru mango umjesto brašna, ljudi. 12 paleta ljudi, tako da mislim da imamo brojku koja nam treba. Tako da u suštini sada ćemo ovo sve ljudi da odvezemo i to da se potrudimo što pre. Mislim da možda 2-3 ture. Opa, ne to, ovdje sam zeznuo. Nema veze, prošao sam kroz trigger, ljudi. Tu ćemo sada znači da izvučemo 25 paleta. I sad jedna stvar koja me zanima, ljudi, a to je da nađem majora. I sad zanima me gdje je i šta radi. Tako da nadam se da ću da ga nađem negdje, bar da mu ostavim ovo. Ili mogu negdje da mu stavim tamo na farmu, pa valjda vidjet će on to da sredi. Hoću da očistim štek, zato što 50 paleta mi zauzima, ono, a ceo kapacitet je 250. Tako da hoću to da očistim tih 50. Jedna stvar, ljudi, koju mogu da napravim, a to je da pozovem komšiju Živića, da mi ovo sredi on, recimo, ili ne znam, da mi pomogne oko njiva. Pošto mi svakako trebamo, ljudi, da radimo ove naše njive, tako da kontam da mogu njemu da platim da mi preveze ove palete i tu da mi pomaže isto cijeli dan kao što je uradio i u prethodnoj epizodi. Tako da, ljudi, ako vam se to dopada da tako radimo sa komšijama, vi napišite, jednostavno pomaže mi, njemu trebaju pare i onako, sve je jednostavnije kad pogledaš. Evo nas, ljudi, kod Majera, sad bi bilo dobro da nađemo Majera, da vidimo gdje se on nalazi. Opa, evo ga case ovdje, ljudi, upaljen. Kažem ti ja, to je bila ona velika severnobačka kulin zmija, znaš kolika je, 3,5 metra, čoveče. Gde ste, bre? Ti si, fiksi, krme te ubolo, hpu, šta je? A gde si, hpu, jebot? Šta radiš, komšo, otkud ti? Evo, brate, malo se u brašno, ovaj, znaš to, kad malo tovariš brašno, zna da bude zajebano, ve. Pa malo, znaš, malo u nos, malo u usta, brat. Aj ti kad ti do brašne i do usta, da uzmeš malo džakove ove da prenesete ovdje, aj čas tu do ovdje. Nemoj ti meni džakove, dođi vamo, brate, mislim, šta ćeš mi ti, ajde, nisam ni došao kod tebe. Majore, doneo sam ti palete brašne. O, jesi sve? Ej, sve, pa nisam ja, Superman je, evo. A, dobro, Spider-Man onda je. Dobro, sam se ti zajebao i ovdje sa poštan svet, je. Nego, znaš šta sam mislio? Ovo, mislio sam da pozovem ovog Živića, da mu platim da ti on to doveze sve, jer ja nemam toliko baš vremena. A dobro, sve jedno ko će dovesti. Da, hoćeš da mi kažeš ti da ti ostavim ovo, pa da ja odem do njega, da njega tamo malo ajde, pitam, pokažem, da malo se dogovorim i tako to. Ajde, ja ti pokažem. Pa ajde. Hvala što ste mi pomogli. Šta radite vi, brate? Ajde vam. Šta ovaj radi s ove vreće, bože. A dotro džup, ajmo, idemo vam. O, ali si se ti izgradio, brate. Ovo ovde, vidiš. Ala, ljudi, šta je ovaj napravio sve? Ovde ćemo, znači, palete i to je to. Šta, ko ti je onaj, bre, tamo? Gledaj. Ko? Ko je ovaj? Ko je Imore? Ko je ovaj, bre? Pa Macola. Hvala, bre, šta trčite toliko brzo, jevati. A ti li si jevati? Ma ko bi drugi bio, bre, čoveče? E, jel ovde, šta kažeš? E, tu. Vidiš, isto tu, staneš tu i to je to. Ja video nekog, brate, tamo u daljini, ja gledam da li je Macola, da li nije, brate, više ne znam ni da li je on, ni da li nije, brate. Šta radite s ovim grožđem, sunce ti? A? Šta radite s ovim grožđem? Kako grožđe, ovo je šljiva. To su šljive, jo, čovjek, ne razlikuješ šljive i grožđe. Ovo šljive, pa nešto su ovo male, ovo šljive. Ne, ovo su specijalne za rakije. Organska proizvodnja, znam ja. Da, ovaj te zajebava, brate. Pusti ga, nema veze. Ništa, ajde ja ti pokažem robu da vidiš, Majere. Kakvu robu, more? Pa robu što si ti dovezao, brate, brašno je, ajde, ajde, da li to valja čemu, ajde. Tu ću poslati, ja ostavim to sve i da imaš tu isto ko štek kod mene, brate. E, Majore, čekaj, čovječe, stani. Kažeš ti meni, ovo tvoje prikolče, koliko to možda nosi? Pa može koliko hoćeš. Šta ovo? Ma, ovo trulo pasata, ovo ne ide nigde, brate. Ma ovo, ma znaš šta, čekaj Majore, nemoj da mi bežiš, slušaj. Ovo trulo sve, ej. Pa će da prekineš više kad ja pričam, čoveče. Dobro, evo. Pusti me da ga pitam. Slušaj Majore, znaš ovaj traktorčić što imam tamo u ambaru? Aha, znam. Je bi moglo to da stane na ovu prikolicu? Je li to onaj što smo ga ugrali? Može. Ma šta pričaš be ti, čoveče? Onaj novi što sam ja nabavio, razumiješ što kruš. Da. Jeste, ne pričamo više o tome, nemoj da spomniš. Jeste. Bi moglo to na ovu prikolicu da stane? Pa može lagano. A kaži mi, ili može to pasat da povuče? Može. Ne može to trulo pasata, to ne može ništa. Nema veze, oni trulo nosi. U šta ti je rekao za patofne, si čuo? A ti tamo tvog Mercedesa, on je još gori. Moj Mercedes, raketa, bajo.
Če da pričamo mi posle za tu raketu, komšu, a? Šta misliš? Kakvu raketu? Pa za tog Mercedesa. Ma, moj merdža bre, par excellence bre. Ovo... Pa džabe par excellence kad ga ne voziš, ali ne voziš ga čoveče. Ovo bi ja otvorio vrata, evo ovako ko što su otvorena i stavio bi malo slame da bude kokošinjac, vrati. Vidira sam ja to otvorio da malo proluftiram. Ma ne. Radimo dubinsko, pitaj Boga zašto. Da, ma kažem ti, ja bi tu slamo malo i kokošinjac i to je to, vrati. Majore, alo! Ma prekidi da... Znači ti normalan čovječ. Jer možemo mi tu da otvorimo onog traktora da ga prevezemo danas? Može, a? A šta ćete s njim? Pa da ga prodam, šta ću da... Proda, da. Šta ću s njim? Da ga prodam čovječe. Da ga prodam. Nego daj da se dogovaramo danas za onu mečku. Ti onako ne voziš. Kakvu mečku bre? Onu crvenu. Kako si sad ti došao do mečke, majke? Pa ja sam malo prepričao i prekidao si mi u sred razgovor. A dobro, jesam, ajde. Nego mi smo krenuli da pokažem ja robu, brate. Pusti mečku, ko voli još mečku, ajde. Dobro, će pričamo po vode, ajde. Ma neću da pričam, brate, neću to da prodajem, brate. Ma ajde, razmisli, ovako ti stoji tamo, samo skuplja pršinu za riba će ti motam. A jeste, ajde sad. Još malo pa ništa. Ajde Mario, ti pokažem robu, nemoj me nervirati. Ajde. Aj, evem ti čoveka, brat. Idem ja kod mene kući, dosadili ste mi, jedni drugi iznervirali ste mi. Nemoj da me nerviraš, sad ću duveta sa armu da ti napravim. Jao, evo sam se tresem. Mario, kad si kod mene, sad ti je 15 do 12. Pazi ovo. Oko 1, a? Može, vidimo se. A čoveka, ajde. Vidi robu, bre, komšu. Vidi robu, komšu. Ooo, asi je spako, ove. Aha, auto load, bajo. Prr, ovaj. Jesi zategao? Kako se kaže, ono, par excellence, evo to. Kako to kažu ovi budžovani. Vidim, lepo si spako, ove. A, 16 komada tu imaš, ej, dođem ti još, koliko ne znam ni ja, ne mogu da projim. Ali ćeš ti da se navozaš, ej. Neću ja, idem da kupim ovog Živića, ovaj da kupim, da platim Živiću pa da on vozi. Pa dobro, utrpaj drugom, šta će? Pa, za pare, jevi ga, njemu trebaju pare, hoće pare, neće pare i to je to, brate. Ništa, utrpaj ti njemu, pa nek on to dovlači. Aha, može. A mi danas da se otarasimo onog. E, a šta bi s ovog mog Belarusa, Batiće, da valja nešto to, a? Au, slabo. Što bre? Slabo, pa pregledao sam ga čovječe, znači, pa da ne kažem 50%, ali 80% mora da se mijenja. Šta mora se mijenja, bre, sad? Pa skoro sve. Daj, moje zabavno. Zadnja felna kriva, jedna guma pukla, zadnja motor, moram da otvaram ceo, moram menjam karike zbog one mulja i vode što je ušlo. Rezervar mora drugi. To treba da se produva, da prostiš. Ne da se produva, mora da se izmenja sve. Mora se otvori da se izmenja. Unutra, polupan, kabina loša, mislim, mora da se ispravi. Znači, posla koliko hoćeš. Ja to ne bi pravio, ali ti kako hoćeš. Ne bi? Kako misliš? Pa ne bi, pa ja bi njega dao ovako na otpad, bolje uzmeš koliko uzmeš, uzmeš drugi traktor. Pa treba i da se farba. I plus da se farba, a ti znaš koliko košta da se agropanonka pozove da naprave boju. Znači mada ti izađe kao Svetog Petra Kajgana. Koga? Svetog Petra Kajgana. Dobro, zanimljivo. Ima to na Google, kucaj praviš. Da li da ga pravimo, brat? Tada mu radim, brat. Šta ti ono neke mašine zdobio? Šta je ovo? A vidi, svisi da. Ujebote. Gdje ode nebo cola se izgubi, evo te, ode čak. A otišao mora. Ode da priprema tamo kake mašine, a? Jesi vidio, a? Još kad ja to sredim, ti znaš mene, ja to kad sredim, to ima da bude ko novo. Pa zato što te i znam, to jeste problem. Kad mu staviš one kajševe, one tvoje karakteristične zastavine. Ima da dubi na trepavicama, pa šta ti kažem. Šta da radi? Da dubi na trepavicama. Zanimljivo. Od kad traktor ima trepavice, bok. Pa ti to ne znaš. Ne znam, a? Ne baviš svojim poslom i ne znaš. Ovaj moj nema njega ni mojega, a? A ništa, brate, ti to razmisli još malo i šta i kako, a ja da ti nekako da napravim cenovnik koliko to šta izađe, pa da vidiš jel ti paši ili ne. Aha. Znaš, ako možda izvadim što kaže šta se treba da se uradi. Jebem ti posao. Pregledao sam ga na grubo. Ko zna šta bi bilo da sam ga gledao na sitno? Na sitno. A onda bi bilo, Bilo bi, a? Ujebe. A, bilo bi, ne. Ništa, ajde ja ti ostavim ovo pa da jurim ovog Živića da vidim da je. Pa juri ga, Ajde, da se raskusuramo, treba ti dam ove palete, to je za onih 50.000, imam 20.000 ti dam u kešu i dve palete onog čumora. To ću čumor ti pošaljem po Živiću. Pa možeš pošalj. E, a sad ću ti pošaljem pare, brate. Ajde, ako imaš, bilo bi lepo ako imaš. Ma imam, brate, ja sad u lovi. Da. Konačno. Evo ga, prike, a, je leglo? Leglo, stigla poruka. Znači dve palete, ali si sreća, neko kuću džavu. Ajoj.
Ali ležu parice. Ej, nemoj se biješ po grudima, će ti ostane modrice. Teo boli malo ovdje na desnoj strani. E, a kako se zove, posjeću ti te dve palete i ove ostale dobijaš brašno, tako da smo kvit, brate, danas završavamo sve dugove. Super. E, napravio sam garažu tamo kod mene, u veliku, brate. Isto, isto ko ona tvoja, brate. Toliko si para imao, znači. A, znaš kaka je, brate. Jezda malo oko mene manje prostora, ali lepo su uklopila, brate. Vidjet ćeš kad dođeš kod mene. Aha. Nisam još osposobio, ali bit će i to. Pa, aha. Ne, ajde gledamo, sidem ja ovo da ti završim. Ništa, aj pa se čujemo. Šaljem ti živića, brate, ajde. Ajde, ajde. Ajde, čao. Ajmo mi ljudi da završimo ovo, znači i Major je napravio štek. Tako da ćemo uštek tu kod njega da uštekamo ovo brašno. Tako da sada idemo dalje, idemo do živićeve farme ili kuće šta god da je. Bukvalno idemo tamo da ga iscimamo, da nam pomogne i tako da odradimo posao ljudi. Ja mogli smo ljudi i ovu, od Majora ćemo da uzmemo ovu zmajevku ljudi. Nećemo ni da ga pitamo koga šiša. E ljudi, mi ćemo ovdje da se uparkiramo i da tražimo pomoć od živića. Znači ovako recimo, Živiću, gdje ovo je? Izlazi napolje, jebe mi ti sunce, mi ružiš kokoski, izlazi napolje, brzo! Šta radiš mi? Ej! Ej! Gdje si bre? Evo sam kod ograde, brate. A, ma čekaj, evo idem. Čekaj, u kokošinjac, sve mi kokoške juri. Ko, ovo u kuće? Ma da bre. Gle, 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 gle. Ludo. Ala, brate, gle sad selo je. A. Ajde, u kuću. Čekaj, juri me, šta mi juri, ovo je tvoj kjer, brate. Pa dobro je, neće, ajde. Ajde bre, sklanjaj ga od mene, brate. Au, dobro je, dobro, čuti. Već sam se ustrao, brate. Gde si, brate, šta radiš? Šta radim, ne radim ništa, brate. Bio sam ovamo do Majera, neke palete sam odvezao. Pa rekao, ako si slobodan i danas da mi pomogneš malo da radim ovamo kod mene pa da ti platim. Da, šta ti ovo, neki traktor si našao, a? E, da, išao sam u Rumuniju danas i onaj Zetor, znaš. Imam ja neke prijatelje tamo i dao Zetora, uzeo IMT i doplatio nešto smešno, bukvalno. I ti ideš u Rumuniju? A, išao sam tamo, pa imam tamo prijatelje i kupujem dosta toga jeftino tamo i tamo. Da. Uterao sam i mašine ovdje. A ovo sam danas uzeo, imao sam ove cevke i ovu armaturu, pa sam napravio ovu nastresnicu i tako. Aha, pa dobro, i lepo ti ispalo ovo, brate. Kupio ovo kuće danas, ludo, i tako. Dobro si ovo napravio, brate. Pa da, nije loš. Da, sviđa mi se. Planiram tamo iza ovoga da napravim, da proširim ovo imanje i tako. Da, pa možeš to, da. Ili napraviš kapiju ovdje, pa iza da, posle. To otvoriš i rokaš, brate. Da, vidjet ću to o tom potom, kad bude ništa, malo. Ništa, možeš ti ladom onda da odeš tamo ili... Znači idem po tebe tamo kući na farbu, tako? Da, ima one palete tamo u šteku, ono mom, da se odvezu kod Majera, brate. Aha, to na kamion da natovarim i... Ma evo ga, traktor i prikulice, brate. Kamion ima one stranice, pa ne možemo. Dobro. Ništa, ajde, onda pićem ja tamo. Ajde, idem ja polako traktorom. Aleksandar danas pomaže opet nama. Tako da ako vam se dopada ovako nešto, ljudi, možemo da nastavimo da radimo tako sa komšijama. Da jednostavno oni nama rade za neki novac i u suštini da tako sarađujemo i pravimo priču. Tako da napišite ako vam se to dopada. Sada idemo da trpamo palete i da odemo do Majora. To jest, Živić ide do Majora, mi nastavljamo naše poslove, ljudi. Šta se desilo? Sam ti rekao da paziš kako sam rekao lepo, ti ne slušaš pa, mene. Kad je ideš ti ko čuti bre, ideš ko strnje, meni tu gumu više. A šta radite bre vas dvojice tu? Sad ne radimo ništa. Pa sad kako ništa. Ne radimo? Stojimo u mestu. Pa da ste vi krenuli za Rumuniju ili idete kontra od Rumunije? Mislim dobro, pa jeste tamo Rumunije. Pa kako smo krenuli, nećemo stići ni dokle vrat. Aha. Ja, bože dragi, strašno, bilo, strašno. Pa pukla nam guma. A gde vozite bre, to za Rumuniju ili? Pa da. A kako Rumun... A dobro, da, možeš ovdje pa desno tamo, aha. Idemo još nešto da pokupimo usput, kakve veze ima, viš da stojimo u mestu. Pa što... O, ljudi moji... Ajde vam pomognem da... Gde ti ključ, Majore? Gde je ključ? Nemoj, ne dajte ovom ništa da radi ovaj Majore. Uvijek uprpasti nešto. Jel imaš ključ da ti... E, ali nemoj se svađajte, brat. Nema ključ, od ne znam šta je jutro, zna, jel imaš ključ? Čekaj, more, pa nemam. Da, pa znam da nemaš. Ček, sad će to moj komšo živi za reviši, je. Sad će ajde, Živiću, sad ga lomi. Evo. Sad, samo dok otvori, dok mu otpusti gepek da otvori, je. Ajde, ćeš ti, ćeš ja da... Ja ću. Ajde, evo. Gde, nagazi malo nogom, šta me gledaš, Majer? E, pa, hoćeš da evo, zaradiš. Evo ga.
Hoćeš da zaradiš, a nećeš da radiš. E, je. Ja može. Neće ništa. Ajmo, skoč, op, e, to. Vidjet ću se, sećiš ti ovog traktora, e. Skoči. Sjećam se pre tome. Još jedan. Da, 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 da. Eto ga. Nego sad ide ovaj da ga proda. Ajde, skin tu gumu sad, lagano. Kuk se bi ja skontu. Šinulo me ponovo. E, ajde sad. Ajde, na tri. Jedan, sad. Dva, vuci. Eto. E, odlično. Momci, znate vi šta radite? Znamo šta radimo. Šta dobre, se smiješ dobre. Naše ništa onda. Idemo mi da vam ne smetamo, pošto vi sve znate, ajde. Ajde, razgulo, razgulo. Ajde, jebim. Čekaj, onda ću te ključ, moram zavrati gumu, čovječe. Vrati čoveku alat. Ne mogu da prestajem gumu. Au, ljudi. Vraćamo ti posle, ajde, brko, šta se učiš? Jao, ajde. Daj tu gumu. Zatvori gepik, evo ideš, zatvore gepik. Ajde, drži gumu. Čekaj, beži ti bre, čuvaj, pogazi. Ovaj je oblajzno, čekaj. Ovo bre, pogazi me. A, ljudi. E, uzao sam ti zmajevku. E, primetio sam. Aj, vidimo se. Aj, ćao. E, tako, Majer, dobar si. Taj je ovo, ljudi moji, znači, ova dvojica Teletubbiesa, znači, izgubili se. U stvari nisu izgubili, oni mogu ovdje da ga zalome desno, pa za Rumuniju, e. Dobro je ovo Major što ima, ljudi, ovu prikolicu, ovo dobra stvar, e. Možda bi mogao i ja jednu da kupim, da tako prebacujem svoje stvari. E, komšo! E, kaži. A, tu ima sve u šteku, sad ću ja da pokupim ove što može na autoload, brate. Pa ćemo ove postati na prikulicu ovu iza. Evo viš, tu stane 16 na tu prikulicu, sad ću ja da izvadim još. Samo se skloni pošto one tu izlaze. To je to, ovo mora sve na prikulicu. Ništa ljudi, ja startam sa vršom. Eno ga Živić privodi kraju turu, tako da... Ovdje ćemo ljudi sada da cepamo. Gdje ovi, šta je ovo sad? Ljudi, šta je ovo? Kako to, brate moj? Ako je ovo... Čekaj, zal malo prije nije bilo obrnuto, ljudi? Ne razumijem sad ništa. What the fuck, brate? A, la šećera, meni ništa nije jasno, ljudi. Imam ove dve njive danas da uradimo, tako da to mi je cilj da sredim. I onda mi ostaje još jedna ona, tamo, da kažem, ona najveća. Tako da ćemo to isto da uradimo. Tako da ljudi danas u planu je da se to samo sredi i da bude onako jako fino, mislim da je to sve super i da može da se sredi danas, tako da uživajte ekipo, palite like ako niste. Kao što vidite, fabrika naša čumurana pravi čumur par excellence. Neko zove čumur, neko ugalj, ali ja znam nija, ono, ja sam mislio da je ugalj, pa posle vidim da je čumur, ali ne znam nija. Bitno je da sam ja dobio pare, ljudi. Tu smo na 50% bunkera, mislim, realno okej priča, brate. Tako da, meni je ovo sad sve super, da kažem, ajde, izvukao sam 2 tone s ove njive, to može da bude negdje oko 4-5 hiljade evra, tako da, ajde, ono, dobro je da kažem. Sada ćemo ovdje ćemo da napravimo put, video sam da mi je dosta ljudi pisalo da ovdje napravim put, tako da ćemo tu ljudi isto da izvučemo put posle, znači ono, da napravim, da bude sve u fullu. Samo da završim njivu i to ćemo jako brzo da sredimo. Kao što znate, samo mi treba posle Živić da ispraznim kombajn. Tako da u suštini onda smo, da kažem, baš blizu kraja što se tiče ovih njiva. Ovo sve pored farme, još ostaje ona tamo daleko iza straleta. I nju ćemo da sredimo. Ali o tom potom, bukvalno ono, ne moramo sve da radimo u jednoj epizodi. Tako da ljudi, uskoro gradim i kafanu, znači otvara se kafana kod Fiksija, ili kako god da je nazovemo. E, možete u komentarima ljudi da mi pišete ime za kafanu, znači uskoro pravim kafanu, tako da napišite mi ono, kod dva soma ili šta ja znam, ono, lupajte nešto. Bukvalno da smislimo neko dobro ime ili da se zove kod Fiksija, možda bi to bilo najbolje, no? Uskoro pravim kafanu, ima da bude najjača u selu, braću. E, komšo. Ej, ček, stani. Kaži. E, kak je situacija, treba kamion, kada doteram? Treba, evo, pun sam, brate. Dobra, gdje ti ga biš stavio? Tu je u garaži, ono je. Odmah prva. Aha, važi. Ajde, stavno doteram da se gori i dolazi. Ajde, evo ga. E, kaži mi, jesi mu sve tu, jel zadovoljan? Si mu da, sve da, obvezan? Da, zadovoljan, sve, da, tovarili sve top. Sve. Da, nego on pomenu još neke palete da doteram. E da, imaš 2 palete uglja, uzmi to, nađi, tamo imaš. U stvari znaš gdje je, pored čumurane. Te 2 uzmi i odvezi mu i to je to. Aha, znaš što da stavim na kamion, a? Pa gdje hoćeš, to možeš, bar gdje hoćeš, ovdje su 2 samo. Da, dobro, važi.
Ali treba mi kamion za ovo, bolje odvezi sa traktorom. Tako da eto, ja ću da završim ovo i da sipam opet u kamion. Ali ti odvezi mi to u silos. Ovo da teram u silos? Da, da, teraju silos, tamo znaš kako si onda. Da, da, baži, ajde. Ajde. Evo ljudi, finish. Bukvalno to je to. Praznim ovo malo što ima i cepamo nazad na farmu. Parkiramo bizona. Kamion vraćamo nazad na farmu. I završavamo što se tiče ovih njiva. Mislim da su sve ovdje kod farme gotove ljudi. Tako da, to nam je to bukvalno. Sad nam je ovdje Živić parkirao Ladu ljudi. Ali nema veze, mi ćemo ovdje ovako. Nema veze. Preparkirat ću posto. E, šta treba? Di si košo krmete ubolo, šta radiš? Evo me, brate. Malo pre sam te video, evo ti. Šta mi opet sad tu krmete ubolo, ovo, ono, neki trikovi i to. Šta je, ti tebi smeta kad te ja pozdravim, šta? Ma ne, ja nego... Ja to od srca tebi kažem, krmete ubolo, nego da žurim, to donosi brate. Sreću. A žurim? A dobro, znam da žurim, žurim ja, neću te zdržavam mnogo. Nego daj da pogledam onu mečku, se da govorimo. Šta si ti zapio za tu mečku, brate? Šta je s tobom? Hoće da bude glavni baje u selu, ti ovako čovječe ne voziš, stoji ti u garaži. Znaš, jednostavno hoću ja da je kupim, uzu sam neke pare sad, nešto sam isprodavao i hoću potrošiti te pare. A nemaš ti tih para, druže. Ma kako, če ne vidim, koliko treba kuš, ajde, ali ja treba da budem. Ne znam ja koliko treba, brate, ja... 10.000, ali može, može 10. 15. Ok, čekaj, nemam 15 komšu, aj može na 13 da se nađemo. Na 13? Ines ti dam ti dva onaka nistera s benzinom. A ne znam šta ti kažem, brate. Znaš kako ajde, se lovim koša, sad, da budem, brate. Ajde, 4 kanistera goriva ili da me sačekaš da ću ti bure za 7 dana još. Aj, jao, brate. Ajde, komšu, stoji u garaži tamo da ga teram odmah da idem, da zaližem frizuru i da odem u 7. Ajde, može, ajde, šalji pare, šalji pare, može, ajde. Može, šalji pare, nek se nisam predomislio. Daj ruku. Ajde. To je dobre pare, brate. Ajde, mogu poslije ti donesem pare dok odem kući da donesem. Ne može, šalji odmah. Ajde, dobro, ajde zajebavati. Šalji odmah na banku tamo, ajde. Ja sad ću... Ajde, pa nemoj me zajebavati, sad ću da odustanem već koji ne prodam, brate. Nemoj komšu, šalim se komšu, nemoj, molim te. O, čoveka, ljudi. I ovako nisam htio da ga prodajem, brate. Ajde, bre, bit će ti dobro, nemoj ništa da brineš. Ja ću da ga čuvam, ko da je moja, razumeš? Dobro, će se prvo, zamo nekad. Sad ću ja otvorim kafanu još za neki dan, e. Ozbiljno? Da. Kaka bre kafana? Bi imala bude ludnica. Stvarno? Da. Evo, legla pari. Oooo, familija. Pošteno. Ajde, vozi ga. Kao što vozi živi ga dio. Odma, je. Znao sam da si čovjek, kad svi kažu fiksi govno, ja sam znao da si dobar čovjek. Ko znao to kaže? Da ko to Majo, kaže? Majo, rekao da si govno. Ej, vijem ti. Kako ti sviđa moja nova garaža? Komšo, moram da ti kažem, postaješ mi sumljiv. Zarađuješ više para od mene, a ja se bavim ja radim eksport-import. Mnogo si počeo da zarađuješ, ne znaš šta da ti kažem. Ma, radim ti ja svašta čuti. Je, ovo tvoje gore sa balama mi deluje primamljivo, znaš? Ne gledaj! Evo ti ga Mercedes. Ja, gde si maco! Čuvaj se, komšo, da mi ogrebeš auto. Jeri, jel umeš ti to da teraš? A mogu da govim si ga isprljao nešto, ja bože. Ajde, operi ga, eto ti voda tu ispred jebe. Neka ću da ga operem ja u periodicu, sad kad mi si vide. Beši da budem udaraš auto, bre čoveče. Ujebem ti čoveče. Otvaraj kapiju da se zna ko tera mečku, ko otvara vrata. Šta kažeš? Ništa komšo, ajde otvori mi kapiju, molim te. Dobro, ajde sad. Kako je lepo, jeste prljav, ali je moj. Nije bio komšo. Ajde, paz na jaja, i sretno ti je. Be, treba će mi. Jao, ljudi, mene, sad ja ne znam šta je ovo, ljudi. Možda nisam trebao da ga prodam, ljudi. Mene sad nešto, ja se vezo ljudi za Mercedes. Napišite mi u komentarima jer sam trebao da ga prodam. Realno zaradio sam, brate, ja ne znam, ja sam ga baš malo platio, tipa 2-3 hiljade možda, a? Realno dobro sam zaradio, ali brate, možda je vreme za neki novi auto ljudi, a? Šta kažete, da uzemo neku Bembaru, da budemo još jači od Macole ljudi. To bi bilo dobro. E, prike, je li gotovo? Jesam, ostavio sam gotovo sve. Aha. E, ovaj da stavim kraft. Ajde ovamo u šupu, brat. A, ljudi, pišite mi da kupim neku Bembaru, sad da budem najjači u selu, e. A, la bi to bilo dobro, ljudi. Nešto mora da smislimo, ali eto, odlazi Mercedes, ljudi, neplanirano. Ovo je Macola zapeo još, ono, realno dobre pare dao, brat. Baš je ono puko, realno. A sad, možda sam se izeznuo, nikad se ne zna. E, dobro je. Ostavi tu, ajde, samo ga gasi.
A, jel možeš da vratiš onaj kamion da sipaš tu u silos? A, mogu, mogu. Ajde. A koliko ti ja dugujem da ti platim sve ovo, brate? Jo, daj, možeš 1000. Ajde, daću ti 1500, a? O, može, hvala. E, eto, malo si nakupio para kod mene, brate. Da, da, super, odlično. Pričat ćemo za ovo, sve više razmišljam za ovo imanje, tako da sačuvaj ti to za mene, pa ćemo da vidimo. Aha, baš, baš. Da, pa otvaram kafanu, pa možda posle toga kupim imanje, brate. E, može, super. Da, da, da pijemo malo, da imamo mjesto gdje da pijemo. Neki... E, to sam primetio, da, u ovom selu nema, bre, nigde kafana, bre. A ne, imalo nešto. Bila ona jedna, ali ona propala, ne radi više. Pa špajz nikakva nije bila. Da, da, da. Bilo bi dobro to da se otvori. Što ja volim da kažem, kokošinjace. E, to. Ovaj, znaš šta sam nisam teo te pitam, ali nemaš, bre, neki džak, neke žitarite za kokoške? Pa, nemam, mislim, nemam u džakovima, ali imam tu ono što smo sipali malo u silos, ali to treba strale tu. Mislim da bi strale možda imao nešto za tebe, brate. Aha, on dobro, ima... dobro. Da, ima da. Onaj sirak, ja mislim, ili tako nešto. E, to. Dobro. Da. Pite tamo. A ti da, iz zone tvoje, a? Ma da, za moje kokoške što sam uzeo, pa ajde, da im bacim nešto. Dobro. Ništa, ajde, završi mi to, pa ja moram da idem. Važi, ajde. Ajde, čao. E, čao. Kamion vrati ovdje gdje bio. Gdje bi se bio? Pa ovdje u garaži ovoj prvoj, vrati. A, ovdje da. Na kapiju ovo prvo. Tako sam razmišljao pa sam zaboravio, važi, ajde sad. Sipaj mi u silos i parkiraj, ajde pa se vidimo. Važi, idem ajde. Ja. Ajde, važi. Ništa drugari, Aleksandar nam završava ovo, ajde da ne idem ja, ako sam platio ja to njemu. Mislim, nisam mu platio, če da mu pošaljem pare i evo. Tako ljudi, poslao sam ja to Aleksandru na račun, za malo da zaboravim ljudi. A za danas završavamo, tako da eto, prodali smo neplanirano ljudi mečku, ostali smo i bez mečke. A... pišite koji naredni auto da kupimo, šta dalje da radimo, lajkujte ovaj video, gledamo se uskoro, pazite na jaja i ćaos!